Uno Stanić je onaj mali dečak koji pljuje ljude, koji gađa, koji uništava, koji sam sebe povređuje, koji vređa, koji koristi uvrede najstrašnije. To je Uroš Stanić. Nije Uroš Stanić bogugodan dečkić mali koji ima 21 godinu, jadna mala žrtva koja pokušava da se predstavi kao žrtvu sa ćebercetom. To je Uroš Stanić, dragi moji. To je Uroš Stanić. Pljuješ ljude, sram te bilo. Vređaš ljude, sram te bilo. Koristiš pogrdne nazive. To si ti. To si ti. To je istina o tebi. Mene moji domci pozdravili. Meni moji domci pozdravili. Pozdrav za dom i Sremske Kamenice. Hvala vam za sve što ste radili za mene. Hvala vam što ste me naučili da budem čovjek, što ste me naučili da ne budem smeće, što ste me naučili da cenim prave vrednosti, tako da ne vaspitan i depresivac. Ti si otkriće, ti si polirat, ti si polirat, ti si fake. Bila si pod trupčkom Mirne Kulić, dobit ćeš majicu mene fake. Bila si svačim potrčko, potročina Ivana Marinkovića, ti si nadograđena, ti si nadograđeni profil Miljane Kulić, Milene Kačavelje, poltro si svačim, tako je, ulepi, a mnoj nećeš biti jer mi ne trebaju potroni poput tebe. Tako da opet nasilice, što su ti izbacili s kuće pre ulaska ovde? Što si živeo kod drugarice? Pričaj o tome, Nališa. Pričaj o tome. Za prvo mesto, što su te izbacili iz kuće i što si boravio kod drugarice? Bi sebe uzigla, zašto nisi imao gde? Zato što si lagao da si žrtva narodu. I dao otkaz i plašio se da ne uđe ovdje nije znao što će posle. Podla osoba. Naravno. Tako da je profil osobe koja ide nasilnik. Elitara do elitare pita da li sam dobro komentarisao. Da li sam dobro rekao? Zato što si psihički nestabilna osoba. Labilan. Poremećen dečkić. Tako da obe nasilniku. A u to si kamerno platio. Plašio si se, plašio sam zato što si lagao, plašio se duđe u elitu, pa naravno se plašio. Ne želim da trošim svoj glas na osobe poput tebe, na personi poput tebe, ne želim da trošim ovaj glas, tako da tvoj tonalitet mi ne prija uhu, tvoj grub glas, nasilan glas, vrištanje, histerija, fuj, onako. Dečko laže da ne može da izgovori neke reči da bi bio sa njim. Zamisli koliko možeš sebe da poniziš, da pišaš po sebi, da je bila fan realitija, koja je bila obsednuta realiti igračima, koja je od svakog realiti igrača nešto pokupila, ali džabe, nisi realna, subjektivna si, nisi objektivna, više se tvoje mišljenje ne ceni, znaš zbog čega, ne ceni se zbog toga, jer si subjektivna. Zato što ja ne pušim kuće, ja ne moram da budem što nisam, ja vama istinu bio meni, laži, izvolite. Si je farbala, na kraju si postala prizak Milana Kačavente. Postala si poltron. A tebe boli, tebe boli smeće što sam te branila ovdje. Ulazila u sukobe ovdje, sam te škitila. I neči smeće malo. Tako da tebe boli što jedna žena ti bude drugar. Ti moraš da budeš u čoporu, jer bez čopora ti ne možeš da funkcionišaš. Ja i tekako bez čopora idealno funkcionišaš. Jer imam glas, stav, imam stav, imam mišlje, ima mozak, a ti ovi mozak nemaš i nikad ga nećeš imati. Mozak imaju potroška drugih ljudi protiv mene. Mozak imaju životinje. Mozak imaju bitke da te nauči nečemu. Ne treba, jer mogu sam da se izborim protiv tebe. Ti laži, ja istinom, to je moja rečenica. Budi malo originalna. Zato se ulačiš u bulju tamo svima. Tako da sjaši mi sa kičme. Ober lažovu, ober nasilniku, ober prevarantu. Za koliko idemo na spavanje? Za Maju iz Novog Sada. Ovim prilikom želim da pozdravim Maju iz Novog Sada. Pozdrav za sve Maju iz Novog Sada. Aleksandru i za njenog oca isto. Pozdrav za Novi Sad. Ljudima nadala bol. Anđine rodite. Najstrašnije izvređala. Konstantno si živio na njenim roditeljima koji ništa loše nisu uradili.